Na početku smo najavili da će nam gošća biti direktorka Lutkarskog pozorišta u Nišu. Radovi u Lutkarskom i dalje traju. Kada će biti završeni i koji su planovi za naredni period, reći će nam direktorka ove ustanove. Milice, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. Možda je bolje da vas ne pitam za radove, jer znam kako je to sa majstorima. Pretpostavljam da i naši gledalci znaju. Zato su se i otegli, da tako kažem. Ali eto, vi ste se dosjetili. Pa od juče predstave za decu se izvode ispred pozorišta. Će to biti neki ritual nedeljom? Pa nadamo se da će biti praksa, da će da se pretvori u praksu, bar dok se ne završe radovi. To je znači nedeljom u 11.30 na suncu, dečija predstava. Mislim, eto, i to ima neku svoju draž i lepotu. Iz toga se vidi da i svake situacije može da se izvuče dobra stvar. Kako je bilo sad u nedelju, to jest juče, to je bilo prvi put da je... Je li to u stvari bilo prvi put da se neka predstava tako izvela ispred samog pozorišta ili nije? Ne. Prvi put kada sam ja direktor, a inače ranije baš su mi govorili da to nekad jeste bila, da kažem, tradicija, običaj, kako god nazvali, da budu predstavi ispred pozorišta lutaka. Tako da je to samo smo prekopirali nešto što se davno dešavalo. Ali ja sam stvarno eto, iznenađena. Bilo je puno deci i roditelja, bar 150 njih. Bilo je sunčano, deca su uživala, interakcija je bila na nivou. Nekako, da kažemo, mnogo bolje nego što smo mi očekivali. Mislim, plašali smo se i kiše i lošeg vremena. Malo goziva, međutim sve je bilo mnogo bolje nego što smo se nadali. Baš je juče bilo lepo vreme, idealno za predstavu u jednom takvom ambijentu. Jeste, znači, eto opet hoću da kažem da iz jedne nužde, da kažemo, stvorila se ideja koja jeste dobra. Zašto ne bismo malo negde napolju, gde naravno ima mogućnosti kao što je plato ispred pozorišta, dečice su slobodna, onako kreću se, naravno, da ne naruše predstavu, ali koliko mogu. Tako da se stvorilo nešto dobro i lepo. I ja se nadam i sledeće nedelje dobrom i lepom vremenu i predstavi Patkica Žutkica. Je li ta predstava bila i sada u nedelju? Ne, sada je bila Crvenka pa na zrnu graška. Eto, i sledeće nedelje prilika za roditelje i za mališane. Pa pretpostavljam da se ne zna ko je više uživao. Da li roditelji što se vraćaju u neki period detinjstva ili mališani? Pa svi su uživali. Znači, ono je stvarno bilo lepo zagledati. Ja sam čitala komentare u mailovima i na društvenim mrežama i onda onako divni neki komentari. Volimo vas, hvala. Celo pozorište, znači, bilo pohvaljeno. Tako da, eto, lepe vesti za Niš. Kakvi su vam još planovi za neki naredni period? Ne znam sad da nikoliko možete da planirate u jednom ovakvom momentu kada su radovi u toku. Pa dobro, ja se nadam u neko dogledno vreme završetku radova. Nisam kompetentna niti ovlašćena da govorim o rokovima, ali imam neke naznake da to neće da se još dugo odvije u našem pozorištu. Svejedno, ja na umu imam još dve čak premijere do kraja sezone. To bi bilo lepo da se ostvari. Ivica i Marica i Povratak kući. Oba teksta su izuzetno dobro. Prvi nam je jako poznat, a drugi je jedan roman koji je za neke bitne nagrade bio nominovan. Tako da i film je čak snimljen po tom romanu. Tako da očekujemo dva kvalitetna projekta. Opet kažem, ne znam koliko ćemo moći to da ostvarimo, zavisi od radova. I planiramo festivale. Festivali su ono po čemu nas poznaju. Ove godine malo nezgodno nam se palo da odlazak u Sarajevo ne možemo da realizujemo zbog uskršnjih praznika. Uvek je u tom periodu. A sad je baš Uskrs 5. maja. Pa ćemo morati nešto da se krećemo po Srbiji, ali dobro, dva ili tri festivala ćemo svakako posetiti unutar Srbije i nadam se doneti kao i uvek nagrade. Da, kao i uvek, to sam htjela da kažem. Retko gde da odete, da se vratite praznih ruku, ako mogu tako da kažem. Jeste, jeste, to je velika satisfakcija
i potvrda našeg rada, znači ovenčani smo nagradama. Mi sad kako renoviramo taj unutrašnji deo, pa ćemo ih nekako i rasporediti unutar pozorišta, a mnogo ih ima, da znate koliko je, što onih u papiru, što pravih, da kažem, statua, znači to je nešto čime treba da se ponosimo. Malo čas ste napomenuli da imate u planu i dve premijere. Kako to sada funkcioniše? To jest, u kakvoj su oni, te premijere, fazi pripreme? Da li uopšte može da se radi na njima s obzirom da nemate scenu? Da li negde može da se vežba? Ili se bukvalno sve zavisi od scene pa se na to zavisi, čeka? Sve zavisi od scene. Znači, ja sam u pregovorima, odnosno već su završeni pregovori, ali nekim kontaktima sa rediteljima. Oni znači, imaju tekstove koji su dramatizovani. Sve se znači, tu negde pripremilo. Sad samo moramo da imamo scenu gde će krenuti probe. U suštini, svi su voljni da nam izađu u susret, zaista kolege iz Narodnog Niškog kulturnog centra, ali ono što je na našoj sceni je ipak na našoj sceni odrađeno, urađeno. Tu će dečica gledati, tako da je mnogo lakše, komfornije, udobnije tu početi sa probama. Naravno, ukoliko se nešto otrgne kontroli, ali ne bih rekla, jer eno, puno je majstora kod nas, velika je buka, dakle dobro je, ide, ali iskoristit ćemo i neki drugi prostor, nećemo bežati od toga. Ovom prilikom želim da čestitam rođendan Narodnom pozorištu koje je baš danas i da zahvalim zato što su nam ustupili svoju scenu i prostorije, jer mi smo tu imali susrete profesionalnih pozorišta Lutaka Srbije u decembru 54. Jako dobro su prošli sa brojnim pohvalama ljudi iz regiona. Imali smo mnogobrojne goste, imali smo jako kvalitetne predstave. Zaista sam prezadovoljna. Iako se nije dešavalo na matičnoj sceni, ipak je odrađeno. Vi znate da je naš marketing jako sposoban i inače svi, tehnika, glumci, svi su se udružili i administracije, sve spomenem, pa i ja donekle, da to bude kako treba i to smo ostvarili i time proslavili 65 godina stvaranja. Kada ste već spomenuli Narodno pozorište i premijeru predstave Koštana, hoćete li gledati? Predstavili ste možda već gledali? Nisam, ja sam za večeras. Za premijerno veče nisam gledala, jedva čekam da gledam i eto tako. Svi radimo, svako na svom planu, a negde se pomažemo i to je jedna od dobrih strana kulture u Nišu. Da napomenemo za sada u nedelju predstava ispred Lutkarskog, Patkica, Žutkica. To je, pretpostavljam, s obzirom na taj naziv, namenjeno možda najmlađem uzrastu. Pa znate kako, Patkicu, Žutkicu apsolutno gledaju svi. Postoji jedna devojčica koja je gledala sva izvođenja Patkice i Žutkice. Ja mislim da ih ima preko 50. Tako da, omiljena je predstava, očekujemo gužvu, odmah da kažem roditeljima koji se spremaju da dođu. Mi smo čak spremili one konopčiće koji odvajaju decu od glumaca, da se ne bi tu nešto desilo u toku predstave. Zaista smo spremni za to što smo naumili. I eto, pozivam na Patkicu, Žutkicu. Ona je uvek puna i kad je sala aktivna, a ispred ja mislim da će biti drugačiji doživljaj. Ali opet dobro. Opet dobar doživljaj jer je sad eto malo osvetljeno suncem. Treba probati nešto novo. Ovog puta smo stvarno videli da dobro je probati nešto novo. Kako mogu svi zainteresovani da se informišu za onu tamo nedelju? Pričamo o nedelji posle Patkice. E, sad sam ja postala i meteorolog u međuvremenu, tako, menjam zanimanja, pa sam videla da tamo ona, 24. kao neka kiša, ukoliko zaista bude kiša, nećemo organizovati predstavu, ali ukoliko ne bude kiša, to će vjerovatno biti Kosić-Bosić, ali sa zadrškom govorim, jer zavisimo od vremenskih uslova. Gde mogu da se informišu?
Roditelji. Roditelji na telefon pozorišta Lutaka koji je na sajtu i na Facebook stranici. Mogu pisati na Facebooku, na Instagramu. Mi imamo sve mreže. Vrlo smo tu ažurni. Ja sam tu isto, imam i to zanimanje, fanatik za društvene mreže. Odnosno, baš pratim i kako reaguju roditelji i kako se obraćaju. I odgovaramo i marketing i ja u najkraćem roku, tako da mogu slobodno da pišu gde god žele. Mada tu nema nekog posebnog, da kažem, pitanja. Ukoliko je lepo vreme, zna se gde će biti. Ako je lepo vreme, mi smo gde jesmo uvek. A ono što je dobro, lepo, to je da je sve besplatno. Videla sam jutros jedno pitanje koliko košta, ne košta ništa. Eto, poklon u ovo proleće. Od strane pozorišta Lutaka deci. Tako da je to možda još jedna prednost, kažem, noviteta je možda... Nama se cene nisu menjale, verujte, 15 ili 20 godina, ali opet, kažem, treba izdvojiti. Dođe mama, baka, deka... Da, uvek neko mora da bude sa... Da, 2-3 deteta koliko ko ima, zdrav, pa imao više. A ovo je potpuno besplatno, pa ako neko i u tom momentu nema... para samo prošeta i zaista bude oduševljen. Upravo je to bilo moje naredno pitanje kada se kupi karta, s obzirom da je na otvorenom, kako se to reguliše. Znači, apsolutno besplatno, jedno lepo uživanje nedeljom ispred Lutkarskog pozorišta. Jeste, jeste, besplatno, pa bilo bi zaista, da kažem, nekorektno naplaćivati. S druge strane, ja stvarno zaista stalno mislim na ljude koji će pre ipak kupiti hranu nego doći u bilo gde, u pozorište ili bilo gde, pa eto tako prilike i da njima otvorimo vrata i kažem, ne u stvari vrata, nego ispred vrata. I kažem, mnogi neke stvari su se izrodile iz te ideje koje su vrlo korisne i možda bude i neka praksa nadalje, ne svake nedelje, ali eto, kad baš vidimo da je jako lepo vreme i da nema potrebe decu zatvarati, da to bude negde na, bar ispred pozorišta, na otvorenom. Za sada, naravno, zbog radova, ali nadalje, vidjet ćemo. U svakom slučaju, pun pogodak. Drago mi je i hvala što ste se to na neki način vratili, pa i na taj način. Nadam se da su gledaoci sve čuli. Ukoliko vam nešto nije bilo jasno, rekla je direktorka, to su sve društvene mreže, Lutkarsko pozorište, tim odgovara, pa i sama direktorka. Tako da, eto, javite se ukoliko su vam potrebne bilo kakve informacije vezane za predstave koje će se u narednom periodu, kada ne bude kiše, odigravati ispred Lutkarskog pozorišta u Nišu. Hvala vam, direktorka, na izvanrednom vremenu. Ja se nadam da se vidimo kada se ovi radovi budu konačno okončani i kada glumci uvežbaju ove dve nove predstave, pa da pričamo o tome na kakav su odjek naišle. Dobro, ja pretpostavljam da ćemo se vidjeti po okončanju radova. Nisam spomenula, s obzirom da Evropska unija i grad Niš jesu donatori, verovatno će to biti malo neko, da kažem, svečanije ili obeležavanje, ne otvaramo grejanje, ali neko obeležavanje, pa se i tu vidimo. To je velika stvar za pozorište, zaista. Dakle, godinama smo ipak oblačili jakne, sada grejanje, hlađanje i imamo tamo sređivanje podruma, neka hidroizolacija. Zahvaljujem gradu Nišu, naravno Evropskoj uniji, svima koji su doprineli da pozorište Lutaka, pored kvalitetnog umetničkog programa, dobije i tehničke uslove. Hvala vam, direktorka, na izdvojenom vremenu.